ostaće tako nacrtani kao što sam ih ja nacrtao, i ne samo ja, nego i Duško Petričić. I svi karikaturisti svetski znaju to dobro. Mislim, tako da to su ti likovi koji će tako ostati na karikaturama. Vi sada kada gledate, recimo, karikature iz vremena kada je Hitler vladao i kada su anti-hitlerovske, antifašističke karikature objavljivane svugde, vi tako posmatrate te ljude. Vi onako kako ih vidite na karikaturi, a ne na fotografiji. To je osveta karikaturista danas. Satira je jedno moćno sredstvo, znate, mislim, to ne samo karikatura, nego i reč, je li satirična. To je jedno moćno sredstvo, zaista, to je prosto, nema od toga odbrane. Znate, tu ne možete, mislim, kad se neko nacrta, to je tako, to je gotovo, to je aksion. To je presuda. Nije samo Vučić osetljiv. Ja mislim da je kod političara karakteristično to da oni ne vole negativan publicitet, pa makar on bio i takav. I satira i karikatura. Mada ljudi koji to kapiraju, oni znaju da koga Koraks nije nacrtao, taj ni ne postoji. Pa to je zanimljiva rečenica koja se tačno poklapa sa onim što je Milošević svojevremeno 96. godine rekao Holbruku, jel? Kad mu je pokazivao moju karikaturu i sa rečima, kad mu je Holbruk govorio o tome kako se u Srbiji nema slobode štampe i tako dalje, da se mediji uništavaju i kinje i tako dalje. Onda je on izvadio karikaturu, odnosno našu borbu ispod stola i pokazao, evo, kaže, vidite ovu karikaturu, taj karikaturista nije uhapšen. To su reči koje su potpuno identične onome što je rekao sada Vučić. Oni nas, odnosno medije koji nisu bliski vlastima, doživljaju kao pravu opoziciju sebi. Možda čak i jaču opoziciju od ove političke opozicije. I onda tako shvataju i satiričare i karikaturiste, i oni nekako misle da je naš cilj da njih skinemo s vlasti. Odnosno da mi dođemo na vlast. Mi nećemo da dođemo na vlast. Mislim, mi se borimo za vlast, mi doćemo, mi bi se kandidovali na izbori, a pa mi izašli na izbori. Ali vi stvarno mislite da je sada demokratija? Vi ste u velikoj zabludi. Ovo se graniči sa fašizmom, a ne sa demokratijom. Znate, mislim, ovo je strašno. Ako gledamo bližu prošlost, koga najviše nerviraju karikature, nerviraju recimo Islamsku državu, mislim, koja je čak zbog toga i ubijala. Pa ja ne znam da li mi treba da ličimo na Islamsku državu, odnosno na njeno shvatanje satire i karikature. Tu nema ni deo demokratije. To je jedna diktatura gde su pipci potpuno svugde spušteni, svi segmenti se kontrolišu. Tu nema slobode.